Ako ukinite glavu. Evo, otvori, pa neka izvitri. Neš ni boje, ni ukusa, ni majke bolje, voda bistra. Ja ne pijem rakiju, ne pijem pivo, ne pijem to izved, ali poslije dobroga ručka... Je li ovo vino isti? Poslije dobroga ručka volim popiti jako vino, 2 čaše jakoga vina, jedna ide ča. Ali koje je najbolje vino? Najbolje vino na svijetu je Babić. Zapamti, ali Babić više to ne postoji. Ono znaš, primoštenske, ono kad je bilo prije 20 godina, pa to je... A kupija Filip Babića po 3,5 kune. Razumiješ šta ti govoriš? Babić je i Maraskino bilo. Ja sam popija. Evo vidiš, to je nemoguće samo pije. Nije ga nego... A rekao sam, prikazan, musika, ne govori. Obiša je zdravo sa krivi, i onda mora ispod krivo. Bili smo, nije bio za neku, bili smo neki problemi imali sa redarom u Skaljinu. Makli se, tamo ništo. On meni kaže, pa broj konobe, kada on se prijavija prekjučer, a vi ste tek danas. Ništa, ja govorim. Mi se ne mićemo nikako, smo došli prvi. Ali ako moramo ići ča, jedan i drugi po pola sata stati, idemo ča. A ostalo konobe čitavi dan. Došli mi drugi put. Ali on kaže, ajde mači se ča. A ja stojim možda sad ili nikad više.